Pozdrav svima, ja sam doktorka Bojana Mandić, a danas ću vam nešto reći kako možete da pripremite karfiol, odnosno pirinač od karfiola i kako možete fermentisati karfiol, odnosno napraviti zimnicu po low carb i keto principima ne koristeći sirće i šećer. Karfiol, kao što znate, pripada kupusarkama, veoma je bogat vitaminom C, B, holinom, omega-3 masnim kiselinama, magnezijumom i tako dalje, znači vrlo je nutritivno bogat, a ono što je interesantno da ima veoma nizak glikemijski indeks, svega 15, što znači da je vrlo, vrlo poželjna namirnica kod ljudi koji imaju problem sa visokim insulinom, kao što je insulinska rezistencija, centralna gojaznost, dijabetes 2, metabolički sindrom, sindrom policističnih jajnika i sve one bolesti koje se vezuju za visok insulin u organizmu. Također je bogat i antioksidativnim materijama, što znači da omogućava našem telu da se lakše bori protiv slobodnih radikala i oksidativnog stresa koji dovodi do oštećenja naših ćelija. Ako potopite karfiol u vodu, on značajno gubi nutritivne materije koje sam sada pomenula. Tako da ako ga pripremate, pripremate ga tako što ćete ga kratko dinstati na kockici putera ili maslinovom ulju svega 5 do 8 minuta. To je sasvim dovoljno da on zadrži one svoje nutritivne kvalitete. Stajanjem u vodi karfiol gubi značajne količine vitamina C, ostalo mi sve drugo voće i povrće koje ima vitamin C. Znači, pogrešno je, često smatramo da se vitamin C uništava na visokoj temperaturi, ali verovali ili ne, on je stabilan na 198 Celzijusa. Znači, stajanje namirnica i stajanje namirnica u vodi drastično smanjuje količinu vitamina C, a ne visoka temperatura. Sasvim je u redu da koristite i zamrznuti karfiol ako nije sezona karfiola, ali pošto je sada sezona karfiola, pravo je vreme da ako imate veliki zamrzivač, slobodno napravite zalihe karfiola za zimu, jer ako ste rešili da budete na low carb i na keto režimu, i te kako će vam pomoći da se pridržavate ovog načina ishrane i da možete na različite načine da ga pripremate, a da to i dalje bude ukusan obrok. Jer ako karfiol ne pripremate na pravilan način, ako ga dugo kuvate u vodi, verovatno će cela kuća da ima veoma neprijatan miris na takav karfiol i verovatno niko od ukućana neće želiti da ga jede. Zato je važno da karfiol samo kratko termički obradite. E sad, reći ću vam kako se priprema pirinač od karfiola. Zašto kažem pirinač? Pa ljudi koji su na low carb i na keto često traže zamenu za pirinač. Znači, šta bi to nešto moglo da im bude da im bude dodatak proteinima koji jedu, kao što je meso, riba, iznutrice i slično. I tu se odlično pokazao taj takozvani pirinač od karfiola. A sad ću vam reći i kako se on priprema. Potrebno je jedna glavica karfiola. Važno je da karfiol bude svež. Znači, znaćete da je povrće sveže ako ima zelene listove, znači koji nisu požutili, i ako na samoj glavici karfiola nemaju crne ili brown pege. Ako je to slučaj, znači da je karfiol već dugo stajao ubran, ali uvek je važno, znači, da kad god možemo biramo što svežije namirnice, jer one prosto imaju više tih nutritivnih materija. Stajanjem, ta količina hranjivih materija koje su nama potrebne se drastično smanjuje. Ko ima mogućnost da nabavi organski karfiol, blago njemu, još bolje, ali i ovaj običan karfiol sasvim dobro dođe. Znači, kada ste kupili karfiol i dođete kući, dobro ga operete pod jakim mlazom vode, isečete listove i iseckate ga tako da napravite ono, kažem, šeširiće karfiola bez onih peteljki. Peteljke možete da koristite za neku čorbu i nešto, a ovde su vam potrebni samo ti gornji delovi glavice. Da takav karfiol stavite u bilo koji kućni aparat koji fino secka povrće, dobro ga sameljete i vi ste već dobili tu osnovu za pravljanje pirinča od karfiola. Sljedeće što treba da uradite je da zagrejete nekoliko kašika maslinovog ulja ili kocku putera u koju možete da dodate i neke začine koje volite, kao što je kurkuma, kari i slično. I kada se masnoća zagreje, dodate karfiol, propržite ga, znači 5 do 8 minuta je sasvim dovoljno, na nekoj umerenoj vatri uz povremeno mešanje. I ono što je važno, samo da naglasim, da solite i biberite na kraju. Znači, kada vidite da je karfiol već mekan, onda solite, jer ako solite na početku termičke obrade, karfiol će pustiti puno tečnosti i nećete dobiti taj fini ukus koji očekujemo.
Na kraju, ako volite neku kremastu strukturu, slobodno možete dodati i malo pavlake za kuvanje. I to je to. Dobili ste svoj pirinač od Carfiola, koji, kažem, možete da kombinujete uz bilo koje proteine na low carb i na keto ishrani. Ono što ja radim je, ja volim prvo da, primjer, da propržim crvenu papriku, pa tek onda dodam Carfiol. Onda to je meni onako baš pravi ukus kakav volim. Naravno, uvek možete da se dovijate kada su u pitanju deca. Deca baš nešto ne vole da jedu Carfiol, kao ni moje devojčice što ne vole da jedu Carfiol, ali ja imam jednu caku. Ja od ovakvog spremljenog Carfiola njima pravim musaku, tako što u drugoj šerpi ispržim leveno meso sa glavicom luka, onda sve to zajedno sjedinim sa ovim Carfiolom, stavim u pleh i zalijem sa 2-3 jajeta i šoljom mleka i to je to. Znači, one obožavaju, nemaju pojma šta jedu, ja samo kažem to je musaka i super, svi zadovoljni. Također, ako ne volite da provodite nešto vremena u kuhinji, a hoćete da budete na low carb i na keto ishrani, ovakav Carfiol čak možete i da zamrznete, možete da uzmete one modle za pečenje mafina, tu poređate, malo zamrznete, kada postane čvrst, poređate u plastične kese i kad god vam treba, vaš pirinač od Carfiola je spreman. S druge strane, pošto je stvarno sada prava sezona za Carfiol, možete da pripremate i fermentisani Carfiol. Više sam o tome pisala na sajtu revolucijaishrane.com, pa ako vas interesuje tačno kako proces fermentacije hrane i šta se sve tu dešava i na koji način možete stavljati zimnicu bez sirćeta i bez šećera, pogledajte, imaju dva teksta na tu temu, a ovdje ću vam samo objasniti u principu kako se pravi fermentisani Carfiol. Potrebno vam je jedna glavica, srednja glavica Carfiola, litar vode, dve kašike morske soli i čista tegla. I opet, znači, ono što je potrebno da operete Carfiol, iseckate ga i stavljate samo gornje delove glavice bez onih peteljki. Dobro poređate u teglu, ali ne baš nešto preterano da sabijete. Nalijete vodu, postavite sa strane na sobnoj temperaturi, da Carfiol bude na sobnoj temperaturi 3 do 5 dana i za to vreme dešava se proces fermentacije. Ako ne volite puno kiselo, znači probajte posle 2-3 dana kakav je Carfiol. Ako vam je to dovoljno kiselo, onda nemojte čekati 5 dana, nego odmah zatvorite teglu i stavite u frižider ili eventualno stavite u podrum. Znači, mora biti na hladnom. Ako fermentisanu hranu držite negde na sobnoj temperaturi, vrlo brzo će da prokisne i neće biti dobra za jelo. Znači, kada se završi proces fermentacije, kad vam je ono dovoljno kiselo, zatvorite dobro teglu i držite u frižideru, to je najbolje. Znači, dobro je jesti fermentisanu hranu, pa pored toga i fermentisani Carfiol, zato što je jako bogat laktobacilusima i vrlo lepo obnavlja crevnu floru, mnogo bolje nego bilo koji probiotik. Također možete dodati i u ovaj fermentisani Carfiol neke začine kao što je ljuta papričica ili 2-3 čena belog luka, malo lovorovog lista, crnog bibera u zrnu, šta god volite. Znači, u principu, kad fermentišete povrće, stavite povrće koje hoćete, nalijete sa slanom vodom, ostavite na sobnoj temperaturi nekoliko dana, da ono što nisam naglasila je da dok povrće stoji na sobnoj temperaturi ne zatvarate poklopac, nego eventualno stavite neku tacnicu i onda proveravate s vremena na vreme da li je dovoljno kiselo i kada vam se dostigne ukus kakav se vama dopada, zatvarate teglu, stavljate u frižider i imate svoj fermentisani Carfiol. Tako da, ako su vam se svidjeli ovi recepti, otiđite na pijacu, obezbedite dovoljno količine Carfiola. Ako imate dobar zamrzivač, slobodno možete samo samleti Carfiol, pređati u kesice i koristiti ga kad god poželite. Znači, možete da dodajete i u supe i u čorbe, kako god. Carfiol je vrlo hranljiva i nutritivno bogata namirnica i trebalo bi da je jedemo mnogo češće nego što to radimo. Hvala vam na gledanju i vidimo se uskoro. Pozdrav!